Palačinke. Zapečene u redni. Sa par interesantnih sastojaka. I što kaže Čikajoca, naš prijatelj sa YouTube-a, koga ovom prilikom pozdravljamo, i zapratite njegov kanal, Jocina Kujna, što on kaže, samo pratite ovaj recept i uživat ćete u jednoj divnoj poslastici. Kao prvo, moramo da ispečemo palačinke. Treba će tu dosta, 15-20 komada, ali lagano. Dakle, pečemo palačinke, onda idemo dalje. Palačinke su gotove, dakle, ispečene. I ono što ćemo sada da uradimo jeste da ćemo da ih namažemo našim domaćim džemom od kajsi. Dakle, sada mažemo palačinke, a onda idemo dalje. Evo, čisto malo da obogatimo video. Evo, mažemo palačinke. Vidite kako je zaista divan ovaj džem od kajsije. Već smo namazali dosta. Ređemo u pleh. A onda idemo dalje. Slobodno, bogato namažite. Pa otići će ovdje sigurno jedna cijela tegla. Ali jako, zato smo i pravili tako da se pojede. Poređali smo palačinke, dva reda, 10 dole, 9 gore. E, koje je to bitno? Eto, ima 19. I sada, postoje razne varijacije na temu, ali mašti na volju. Svašta se može preliti preko mleko, čokolada, mleveni orasi, šta god. A mi ćemo uraditi šta? Već ovo što vidite, što ste vidjeli, sa desne strane. Višnje. Ali kakve višnje? Evo sada ću da vam pokažem. Ove višnje. Dakle, od višnjevače koju smo pravili letos i koja se naravno popila, izvadili smo višnje. I ono dole što je ostalo nekih 3-4 prsta, to je više sok od višanja nego rakija. Ali ima i nešto rakije. Tako da smo dobili šeri. Znači stvarno nešto lepo i ukusno sa malom notom rakije, a sa sokom, dakle ukusom i mirisom višnje. Sada ćemo da izvadimo koštice iz ovih višanja. Pa ćemo da ih pospemo preko palačinki, a palačinke ćemo da prelijemo ovim, da kažemo, sherry brandy, domaću višnjevaču. Naređali smo višnje preko palačinki. Naravno, izvadili smo koštice, evo kao dokaz da nismo bili lenji, izvadili smo koštice, ali nismo stavili sve višnje, iskreno da vam kažem, mrzelo me. Više da čistim, ali ima sasvim dovoljno. Šta ćemo sada da uradimo? Sada ćemo da ih prelijemo ovim sherry brandijem, to jest domaćom višnjevačom. Nemamo previše, a možda i dobro što nema previše, da se ipak ne napijemo kada budemo jeli slatkiše. Ovo čisto znači da da onu lepu, finu notu. Sada stavljamo palačinke na pečenje. Stavili smo palačinke u rernu. Uključit ćemo na
250 stepeni, na 200 stepeni, oprostite, da se lepo, fino, lagano krčkaju, da omeknu, ne treba da ni da se zapeku, da budu skroz tvrde, krckave, ali i da ne ostanu ovako gumene. Nešto u sredini. Pa treba će nekih pola sata do 45 minuta, nećemo da licitiramo, viljuškom ćemo da probamo, da vidimo kada je gotovo, ali negde na pola pečenja dodajemo još nešto. Ostanite uz nas. Evo ovako, prošlo je pola sata i u suštini kada osetite da počne da miriše, izvadite iz rerne i evo vidite, počelo je gore polako da hvata, ne previše, znači lepo je ovo upilo, mekano je iznutra, gore je hrskalo. Sada je trenutak za poslednji potez, a to je nalivanje mlekom. Da bi bile što sočnije, naliti sa 2 deci mleka i ostaviti još nekih 10 minuta. Vraćamo dakle u rernu za 10 minuta. Vadimo i to će biti to. Prošlo je nekih 10 minuta kako smo nalili mleko. I evo vidite, mleko je isparilo, palačinke su se zapekle, više su mekane nego hrskave i ne trebaju da budu sasvim hrskave. To je dakle znak da trebamo da izvadimo iz rerne. Izvadili smo palačinke iz rerne. Dakle, palačinke namazane džemom od domaćim džemom od kajsije. Potom prelivene sherry brandijem, domaćom višnjevačom, to jest više onim sokom sa dna flaše od višanja, kada je višnjevača popijena. Dakle, ima tu malo i rakije, čisto za radi šmeka. I potom od istih, posipane istim tim višnjama, na pola pečenja smo dodali mleko. Kada je mleko faktički uvrlo, kada su ga palačinke upile, izvaditi iz rerne, iseći i poslužiti. To je bilo sve. Pozdravljaju vas i vole plodovi prirode.